Hotel Excelsior u centru Beograda večeras će ugostiti poslednji oproštaj od nekadašnje Jugoslavije. Poslednji segment jugoslovenski koji je ostao sadržan u imenu Misiju kompanije. Večeras će dobiti novi logo i novu zamenu. Sa nama je Vesna Jugović. Ti ove godine mnogo toga slaviš, mnogo jubileja. Najpre da kažem da će izgleda jedino moje prezime ostati od Jugoslavije. Jugović jeste. Da, mi od danas ćemo imati novi logotip naše kampanje Miss Srbija. Tako da Misiju kompanije ostaje, ali ona je više za ugovore, potpisivanje, ali mislim kampanja Miss Srbija nastavlja da živi narednih ne 20 godina koje danas slavimo, nego... ne znam, 100 godina unapred. Dakle, srećna sam zbog toga što smo napravili dobru, da kažem, sinergiju između kompanije i Green Designa. To je jedna fina internet servis, da kažem, kompanija koja je organizovala formiranje, znači pozvala je dizajnere sveta preko interneta da naprave, da daju predlog za... I koliko je bilo učesnika? Hiljade. I onda je nastalo glasanje preko interneta i sve se svelo, svodili smo na 15, znači znakova, 15 logotipa. Danas ćemo videti kojih pet je u stvari najpopularnije ostalo na toj. Znači još se ne zna rezultat. Onda od tih pet je stručni žiri, zaista stručni, to su arhitekte, dizajneri, slikari, odlučio o tome koji će znak narednih 100 godina predstavljati Miss Srbija organizaciju i kampanju i tog čoveka ćemo čuti njegovo ime, pošto je sve anonimno, tek večeras i videti, on će biti tu. To je veoma uzbudljivo. To je veoma uzbudljivo. Evo, koliko je još ostalo do finalnog izbora za Miss Srbija? Finalni izbor je 9. oktobra i pre toga moramo imati castinga dva, završiti 20 finalistkinja, okupiti ih, medije, tim i otići, odlazimo 16. uveče u Porto Karas, u divnu Grčku, u moju drugu domovinu koju obožavam i Porto Karas koji sa nama već godinama, koji nam pruža takve usluge, to je najviši nivo standarda koji može bilo koja kompanija da omogući svojim članovima, recimo, to bi bilo divno i za sportiste da je, ali to je jako skupo i treba napraviti neke aranžmane i ja prosto nekako uspevam da ih ubedim i 50 ljudi dnevno tamo živi, znači spava, jede, druži se, ali iznad svega radi od 7 ujutru do uveče, do 12 sati kad mora da se legne. Kod Vesne Jugović nema vrdanja. Nema. U 7 je joga, u 7 je tai chi, pa onda ide koreografija, snimanje spotova, snimanje materijala. Sve to se valja sve do uveče gde su intelektualne radionice. Maja Manojlović, na primer, drži predavanje o medijima, o medijskoj komunikaciji. Dobro, ja ću malo da pripomognem. Ti ćeš biti deo naših prijatelja i koje ću uputiti za šta? Evo, šta bih ti dala temu za razmišljanje, evo ovde pred gledaocima. Mislim da je lakše postati slavan nego ostati slavan. Tako je. Ti si tu virtuoz, kada je u pitanju naša scena, i medijska, i show biznis, te tako molim te da ispričaš devojkama, da ih uputiš kako to postati i onda i ostati slavan. Više od 40 godina. Čeka nas velika avantura, a večeras nas čeka takođe ovako glamurozno, interesantno i neizvesno iščekivanje vašeg novog loga. Želim da donese sreće, uspeha, dobre reputacije, dobre prezentacije Srbije u svetu i naravno nešto i para, jer od toga se živi i od toga se pripremaju svi ovi događaji. Slažem se da mi nekako svake godine se nadamo da će biti bolje, a sve nam je nekako teže, ali... Ali mi smo sve pametniji i vešti. Jeste. I ne samo to, nego druženje sa lepotom, to je stvarno jedna posebna privilegija. Uopšte biti blizu umetnosti, blizu lepote, to je... Lepota će spasiti svet, kaže Dostojevski, i najverovatnije može da spasi i nas. A plavuše pogotovo. Obećavaju spas čovečanstva. Ovo je Suzanin izbor. Strpite se malo pa ćemo videti novi logo za Miss Srbije. Hvala Vesna. Veoma sam ponosan i zahvalan kompaniji Miss Srbija. I drago mi je što će danas moj predlog biti zaštitni znak ove sjajne kompanije.